mi smo ponovo gosti kod porodice Belanji i dali smo signal da će ovaj kukuruz biti jako dobar, jer pre tri meseca kad smo bili prvi put da snimimo i zabeležimo kamerom ono što se ovde nalazi, bili smo jako zadovoljni. Naša procena je bila da je ovo njiva koja ima jako dobar potencijal i u prvom planu je beli hibrid Pionirov 1517 duplo V. Dakle, hibrid koji, mogu slobodno da kažem, bez preterivanja, trenutno nema konkurenciju na tržištu Srbije iz razloga što, evo, vidimo ga kakav je. Jedan klip je kod mene u rukama da ljudi mogu da vide belo zrno izuzetno kvaliteta. Prinos će biti fenomenalan na ovoj parceli i to nam je signal da smo na pravom putu. Jako smo zadovoljni sa zdravstvenim stanjem, uopšte sa stanjem kukuruza koji je vrlo ujednačen, vrlo klipat. Zrno je jako velikog hektolitra, izuzetno lepo izgleda čak i vizuelno i znamo da će od njega biti brašno za ljudsku ishranu koja je vrhunskog kvaliteta. Ovom prilikom se zahvaljujem porodici Belanji koja sa nama ima jako lepu saradnju, prijateljstvo, ali pre svega saradnju na obostrano zadovoljstvo. I volim lično da vidim jedan ovakav fenomenalan rezultat u parceli i ova slika koja je danas je ovde više govori nego bilo kakve reči. On je specifičan, ide za ljudsku ishranu, a mi smo ga promovisali i za silažu. Pošto i u silaži, pošto je V600, visoka je biljka, robustna, fenomenalan, ima list i veliki udeo proteina u ovakvim klipovima, izuzetnog je kvaliteta i za stočnu ishranu. Tako da jedna sa naše strane, sa strane Pionira, odnosno Corteve, najtoplija preporuka svim farmerima koji se budu odlučili da seju beli hibrid, da je ovo prvi izbor koji postoji na tržištu, dakle P1517 duplo V. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.